koje su proteklih dana zadesile naše krajeve zamijenit će hladni talas sa obilnim padavinama koje nam stižu sa severa Evrope. Ništa im ne verujem. Tako su rekli prošle nedelje, pa nije bilo kiše. Poštovani građani, pozivam vas da pogledate našu predstavu koja će uskoro početi na glavnom trgu. Dođite obavezno. Pozorište, to su izmislili stari helenski narodi. Ubistva, preljube, drama. Pa toga ima ovde kod nas svaki dan. Hajde te pobedim i onda idemo. Hajde, brate, igraj već. Mislim da možemo odmah da krenemo. Šahmat. Jesi mislio mene da pobediš? Ja ću kupiti karte za sve. Daj ti prvo 100 dinara za ova 2 klakera, pa onda kupuj karte. Ej, ljudi, ja sam čuo da te predstave traju po ceo dan. Nekada, u antičko doba, predstave su trajale 5 dana. Nadam se da neću toliko da traju. Trebam da nahranim stoku. Dragi građani, molim vas za malo vaše pažnje. Večeras u vašem gradu vidjet ćete da li će čedna i nesrećna Amalija uspjeti da odbrani svoje devičanstvo i čast, ili će grubi Franc, koji je prevario oca i oklevetao brata, uspjeti u svojoj bludnoj nameri. Sve ćete saznati večeras ako dođete na premijeru tragedije Razbojnici od slavnog Friedricha Schillera, koji će vam prikazati Putujuće pozorište Šopalović. Nesrećno i čednu Amaliju igra mlada i lepa glumica Nada Srpskog teatra gospođa Sofija Subotić. Bravo! Poštenog, ali podlo prevarenog Karla igra čuveni Filip Trnavac. ulogu podlog Karlovog brata Franca igraće vođa naše trupe, prosleni Vasilij Šopalović. U ulozi starog grofa, nesrećnog oca Francovog i Karlovog, ovog puta pojavljuje se izuzetna u muškoj ulozi, naša tragetkinja Elisaveta Protić. Zbog policijskog časa predstava počinje nešto ranije nego što je uobičajeno. Večeras u 6 počinje neviđeni, nezaboravni pozorišni spektakl. Baš ste mi našli vreme za pozorište. Nije vas stid. Svaki dan hapšenja, racije, streljanja. A oni se ovdje igraju pozorišta. Tako je! Da je rat. Zato što je rat treba da se odreknemo i umetnosti. Nikad. Tako je. Da jaja nisu po 10.000 komad, sad bih vas gađala. Jel vi to nama pretite? Nego šta, nego pretimo. Samo se usudite da glumite. Ko si bre ti da mi zabranjuješ? Čekajte, ljudi, čekajte. Pa valjda i mi od nečega treba da živimo. Ako ćete da živite, kopajte grobove. Bar tog posla ima danas na pretek. Nećeš ti da me učiš što da radim. Nemoj, Elisaveta, smiri se. Sica sam više slepaca i primitivaca. Nemoj da ti ja pokažem ko je slepac. Puh. Glumite na nekom drugom mestu, a ne ovdje. Tako je! Ali mi smo umetnici. Mi samo radimo svoj posao, kao i vi. Jel Brice, šta je to pozorište? Ne znam, izgleda neka budalaština. Vidiš da hoću da ih tuku. Idem ja to da vidim. Kako Kalisa te završio? Primitivci! Nemoj Elisaveta. Prostakušo! Jeste li čuli šta kaže sram te bilo? Popela se gore da nas vređa. Mi smo putujuće pozorište Šopalović, ja sam Vasilij Šopalović, vođa ove trupe. Bilo je krajnje vreme da nas neko uzme u zaštitu. Pokažite mi vaše ausweise. Ali, gospođo, molim vas, mi smo glumci. Odloži oružje. Ali, gospođo, to nije oružje, to je rekvizita. Ja sam rekla da se odloži oružje. Baci, vidiš da budala misli ozbiljno. Evo. Tako je! Tišina! A vi pozite. Vasilije, za ime Boga, preduzmi nešto. Gospođo ponarednice, sve je to lako objasniti. Ja mislim da je u pitanju. Aha, Stefane, ti to što ti se muti po glavi nazivaš mišljenjem. Ti veruješ da to što prolazi kroz svoju glavu je neko mišljenje. Znaš li ti uopšte šta znači misliti, Stefane? Mislio je Aristotel, Stefane. Mislili su Platon i Dekart, Stefane. A ne ti, Stefane.
Ti si meni rekla da zoveš Vasilija. Vasilije, gospođo podnarednice, Vasilije Šopalović. Kako Vasika ti on zove Stefan? Niste vi to razumjeli? To što sam ja razumela. Nemate isprave, nosite lažna imena, nosite oružje. Svi u staniću su... Tišina! Dosta je bilo pozorište za danas. Razlaz! Baš je dobro ovo pozorište. Šteta što nema još. Kako kad su uhapsili glumce. Ajde da te završim.